ja mogu da kažem da bih bilo u velikom problemu da, nije, da Luka nije osvojio. A ja sam u velikom problemu jer sam osvojio. E, nažalost, nisam uspeo da dođem do ličnog imuniteta i to je moja karta za Beograd. Palo mi je napomen da ga dam Aleksandru, da eto malo zakomplikujem nešto, odnosno da se dogodi nešto interesantno posle 25 dana. Ja ću ovo da ponesem kući. Uvijek se okreći. To je jedna opcija, a druga, ona verovatnija, je da ga dam Vesni, pošto je danas njenom sinu rođendan i eto, čisto neki znak pažnje, odnosno da ona bude lepa kad je sin bude gledao. Nešto se dogodilo juče i to me stvarno nekako iznerviralo. Tako da, Bibi, ja sam ti ispričala to što sam htjela, da nije mi se svidalo to što si uradio, što pokraj to stvarno ništa mi nije smetalo kod tebe, baš ništa, pa baš ništa, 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 ništa. Ali to me izvadilo, znači, od koža. Kažeš ti pred svima, e, Klement, ja sam ti uradio Takashika, mi kao cijelo pleme sve to dajemo i nekako je bilo... Nako, moja bezveza svima. Klemenu je bilo rođendan. I tačno je da je Bibi uradio Takashika i sve to. I završi igra, odnosno borba juče, i Bibi viče glasno kao Klemen, ja sam ovo uradio za tebe. Meni je zvučalo sebično, a možda grešim. Rekao si ti da imaš neki drugi razlog. Ovaj, kada sam uzeo da pravim tu kašiku, ja sam htio da je napravim za njega, za njegov rođendan. Posle su svi rekli da ćemo to da poklonimo, ja sam rekao ok, možemo i poklonili smo svi kao pleme. Da. Ali pošto sam ja znao da ću ja sledeći da ispadnem i sve, nisam znao kako da mu stavim do znanja da zna da sam ja isto doprineo za taj njegov poklon. Samo sam hteo da dečko zna da sam ja bio taj koji je učestvovao u izradi tog noža, ja sam mu rekao da zna. I Srđan je rekao kao made by Bibi, znaš. Nisam ja to čuo. Ja i kraj krajišta. Nije ni to bilo bitno, mislim da si ti voleo to da daješ sam na Klemenu, nije bi bilo problem, samo si trebao reći kao ja ću ovo da dajem njega, kao vi uradite nešto drugo ako hoćete, samo to mi je me zasmetalo. Samo ja ne bih mogao to da kažem, mislim, tako smo se dogovorili, tako je. Ništa drugo nisam hteo vezano za to da komentarišem, ja ne smatram da sam ja zbog toga sebičan i to je to. Zato mi je zasmetalo kad si rekao kao od mene. Da ga podignemo. Ne, nisam je rekao od mene, ja sam rekao... Ja sam te pravio. Ja sam je pravio. Da. Nema veze, sad smo raščistili, tako da nemamo više nikakvog problema. Pravnić. Ostali su pričali kao onaj moment kad je izvadio svoj 6 banani pa je stavio na stranu. Kao je stajao sa strana, nije uradio ništa oko kamp na početku i to sve. Iskreno ja to nisam primetila, stvarno nisam. Ali ovo juče je bilo bez veze, skroz. I baš imamo malo vremena ovde da se upoznajemo, nadam se da nije tako, devuča. Da sve to je srugalo u ovih 25 dana ti ništa meni si nisi pogrešio, ali samo to mi je bilo, ono, mi isplovilo je malo, pa zato sam možda i ja preterala. Ma okej, znači, ono, možda sam ja pogrešio, nisam to trebao tako da mu kažem. Meni je žao zbog toga što je tako ispalo, stvarno nije mi to bila namera, sigurno. Što mi svi ovako blejimo, kažeš ti Klemen ovo, treba mi svi kao, dobro. Maša, pevali smo svi zajedno pesma, to je bio poklon, odmah novo, znaš, od cela plena. Ja sam to rekao te kad smo mi izgubili igru za imunitet. Dobro, nema veze kad, nije bitno. Ne bih mu ja ni rekao da smo mi tada dobro. Valjda je takav čovek, voli da gleda, da analizira sa strane, a to neki ljudi ne vole. Šta da se desi da ispadne Luka ili recimo da ispadne Dule sa kojim su Njegoš i Nemanja okej. Dakle, ta osoba igra jako veliku ulogu. To je najbitnije da te je prošlo. Jer znaš koliko je bilo negativno Nemanja? Znam. Jel mi veruješ? Verujem. Ja, znači ja i ti smo imali ono drugi dan, treći, odnosno kad je to krenulo onu raspravku. Više mi najmanje prije iz tog razloga što je ona po meni ovde trenutno najslabija karika. Razumeš? Znači, nema potrebe za tim uopšte, zato što smo ono, opušteni, svi super. I tako nam je svima mnogo lakše.
Realno. Iznenadilo me jako kako mogu uopšte doći do ovde. Kako jedni druge. Moja me druge da guramo. E, pa da, da. Zato nema potrebe ni za tenzijom, ni za... Ni za čega. Ja mi bolje se distanciram da ovde, razumeš, tamo na jezeru iskuliram, onako dan, dva, tri, razumeš da ono, se vrnem. Pa tako na kraju ispali bolje i bi. Pa, sada gledano, da. Samo što je to izgledalo kao da, znaš, nešto se ti odvajaš, nešto, tu pričaš, znaš, znaš, u principu mi se ne znamo i onda ja ne mogu nikako da znam šta ti radiš. Da, i šta se zbiva i zašto ti ideš tamo i dolaziš i zašto se odvajaš i tako dalje. I mislim da prolazi samo zato što, eto, je sklopila dobra prijateljstva i mislim da samo zbog toga prolazi. Inače, po nekom mom mišljenju, ja da sam bio u starom godinu, ja mislim da bi ona po meni bila prva tu za odstrel. Ti njegov ostani takav, znači to ti je moj savjet. Kakav? Kao Isus, jel? Ne, uopšte nisi kao Isus. Ali Njegoš je baš onako fino smršao i sad je onako fit, a nisi mršao. Znaš što hoću da kažem? E, meni to baš do jaje. Siguran sam u to da ću izaći kao jača ličnost. Ovo je definitivno nešto što čeliči čoveka za dalje neki život. Nešto sam razmišljao onako u nekim situacijama koje su mi se u životu činile da su baš bili veliki problemi i teže situacije. U stvari sam sada vidio koliko su to neke sitne stvari i koliko mi kući, da ne kažem, imamo sve. Imamo sve, samo jednostavno ne gledamo to na taj način. I onda je ovo prava prilika da se čovjek osvesti i da u stvari vidi koliko on ima.